Mi smo aplicirali sa svojim projektom Kultura za evropski Pirot i drago mi je da smo se našli među 22 gradova i njihovih projekata koji su prošli na konkursu, jer gledala se sadržina projekta, kvalitet projekta, tako da mi smo imali veoma kvalitetan projekat i kažem ponovo da nam je drago što je Ministarstvo kulture prepoznalo Pirot kao lokalnu samoupravu koja dosta ulaže u kulturu. Cilj Ministarstva kulture preko ovog konkursa je pomoć lokalnim samoupravama da unaprede svoje kulturne sadržaje, da budu bogati i raznovrsniji, a krajnji cilj je decentralizacija kulture u Srbiji. Mi smo aplicirali sa projektom izrade projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju Doma vojske. Nedavno je Dom vojske dat Domu kulture na upravljanje. 2014. godine mi smo otkupili Dom vojske od vojske i potpisali ugovor sa direkcijom za imovinu. Otkupili smo za 850.000 eura. Objekat Doma vojske ima 4200 kvadratnih metara i upravo ovo je samo prva faza, odnosno prva faza izrade projektno-tehničke dokumentacije, gde ćemo kroz projektni zadatak da kroz sanaciju i adaptaciju objekta predvidimo namenu tog objekta. Taj objekat će prevashodno da bude namenjen i ustanovama kulture. Vidjet ćemo da više ustanova kulture u tom objektu imaju svoje prostorije i na taj način da učinimo i da našim građanima bude da budu na jednom mestu dostupni skoro svi kulturni sadržaj. U narednom periodu vidjet ćemo, imamo neke ideje da kroz projektni zadatak sagledamo galeriju, da galerija dobije proširenje na račun Doma vojske za svoje legate i za svoje umjetnine. Takođe da sagledamo, da vidimo i da sagledamo i ustanovu, odnosno biblioteku koja trenutno je na dve lokacije, da bude na jednom mestu. Takođe, tamo je sala, već imamo projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju sale. Znamo da je mnogo veći gabarita nego sala trenutno u Domu kulture sa 650 mesta. Takođe imamo neku ideju da li u tom prostoru ili možda u nekom drugom predvidimo i prostor za muzej ćelimarstva. Trenutno naš muzej Ponišavlje ima jednu vrlo vrednu zbirku pirotskih ćilima, oko kolekciju od 300 pirotskih ćilima. Znamo da je pre nekoliko godina pirotski ćilim zaštićen oznakom geografskog porekla. I vidjet ćemo u narednom periodu, možda baš u ovom prostoru, odvojimo prostor baš za muzej ćelimarstva koji bi bio jedinstven u Srbiji i koji bi unapredio taj kulturni sadržaj, pa čak i turističku ponudu da ljudi iz cele Srbije i iz inostranstva dođu baš da vide tu vrednu kolekciju ćilima. Na taj način bi bila stalna, a ne povremena postavka ćilim. Juče u Beogradu, Klubu narodnih poslanika, da se osvrnem na govor ministra Vukosavljevića, koji je jedan dobar deo govora posvetio Pirotu. On je nedavno boravio u Pirotu, posvetio je naš salon knjiga i grafika, obišao je naše sve ustanove kulture i uverio se da grad Pirot dosta ulaže u kulturu. O tome govori podatak da smo mi, čini mi se po rečima ministra Vukosavljevića, druga lokalna samouprava po izdvajanju iz budžeta. Mi skoro 8% lokalnog budžeta izdvajamo za kulturu i za medije. Znamo da bez projektno-tehničke dokumentacije, bez projekata ne možemo da obezbedimo novac. Ovo je samo faza u izgradnji, rekonstrukciji, sanaciji ili adaptaciji objekta.
objekata. Tako da ovo će da nam novo, znači objekat ima 4200 kvadratnih metara, treba da se sagleda, to je, treba da se radi, zato i skupa projekt izrada projektno tehničke dokumentacije, ali i bitan preduslov da kroz tu projektnu tehničku dokumentaciju koja će sigurno da se izradi ove godine uz naše normalno učešće od 1 000 000 dinara, jer vrednost, ukupna vrednost izrade projektno tehničke dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske, gde bi se sagledao celokupni prostor od podruma do krova, iznosi 5 200 000 dinara. Mi ćemo kasnije, kad izradimo projektnu tehničku dokumentaciju, da konkurišemo kroz druge fondove i da parcijalno ili potpuno rekonstruišemo objekat, najverovatnije kod fondova prekogranične saradnje.